Ime Oca i Sine i Svetog Duha. Evo, brate i sestre, čuli smo Bog sveta Parisija. Dva apostola, dva evanđelja. Često ljudi koji su možda još nisu ušli u crkvu i oni pogotovo oni koji su van crkve postavljaju takva pitanja. Zašto Gospod, što kaže, uzima neko dete ili nekog mladog čovjeka koji je dobar, pun vrlina, razboli se i umre, a neke kriminalce ostavlja da žive do duboke starosti. I onda tako hoće da pokažu kao da je Bog na neki način nepravedan. I često imaju takva pitanja. Znači, đavo stavlja to ljudima u glavu. To je to njegovo seme. Koje je loše seme u ovom posljednjem evanđelju. Znači, Gospod je posao dobro seme. I svaka duša traži Gospoda. Međutim, ako mi slušamo ovu drugu stranu i kroz pomisli, i ako počnemo da verujemo to što nam đavo govori, onda postajemo njegovi sasudi i njegovi služitelji. Međutim, kako kaže u ovom evanđelju, kaže, zašto, kaže, da idemo da počupamo kukolj. A Gospod kaže, nekad, da ne bi čupajući kukolj uništili pšenicu, da ne bi uništavajući zlo seme uništili i dobro. Nego kad dođe žetva, a žetva to je drugi dolazak Gospodnji. Kaže, prvo ću sabrati kukolj. E, to je vreme koje sad dolazi. Znači, prvo će Gospod da istrebi sa zemlje sve ono što ne valja. I to je vreme koje sada nastaje. Znači, naše je da se ne nađemo u tom kukalju nekako, nego da se prebacimo što brže u pšenicu. Odnosno, da u malo stado, kako Gospod kaže. Ne boj se malo stado, jer je Otac moj odlučio da ti da carstvo. Znači, ne treba da se bojimo ni poslednjih vremena, ni svega toga što treba da dođe. Gospod je rekao, to sve mora doći na ovaj svet. Jer nebo i zemlje će proći, ali moje reči neće proći. Kaže Gospod. Međutim, kad nam je izložio sve to što ima da dođe, tako da je na kraju rekao, pazite, uputstvo za poslednje vreme, pazite da vaše srce ne otežuju prejedanjem i prepijanjem i brigama ovoga sveta, da se ne preopterete. Znači, to je nama uputstvo za poslednje vremena. Kako lepo kaže Stanac Pajsije, kaže, čovek ako počne da sarađuje sa đavolom, postane sam sebi najveći neprijatelj. Ako počnemo pretjerano da se brinemo i da smo stalno u tim brigama, znači mi sami sebi i svojoj okolini zagorčavamo život. I slušamo odlično sve što nam đavo šapuće i verujemo te stvari, a ne verujemo ovo što je Gospod rekao. Gospod nam je dao, nije rekao ni da bežemo ni u tri krstate gore, ni da se sakrivamo po pećinama, ni da pobacamo lične karte, ništa tu nema od toga. Samo je rekao da pazimo da se ne preopteretimo srca naše prijedanjem i pijenjem i brigama ovoga sveta. Zašto? Zato što ćemo onda biti, što kaže, nećemo biti u ravnoteži, nećemo biti u miru, nećemo poznati onda gde nas Gospod vodi i šta nam anđeli šapuću, nego ćemo onda poznati samo ono što nam đavo šapuće. I tačno ćemo da upadamo u njegove zamke. Znači, rešenja su uvek od Gospoda veoma jednostavna. Znači, to može svako dete da razume. Nema tu nikakvih komplikacija. Samo je potrebna naša odluka da se opredimo. Kad smo se opredelili, kako kaže, ko je stavio ruku svoju na plug, pa se okreće, nije mene dosta. Ne treba da se okrećemo. Nema povratka nazad sa ovoga puta. Svaki povratak i svako skretanje levo i desno je stramputica. I odvešće nas u ponor i u pakao. Ako smo se okrenuli na ovu stranu, ako hoćemo da idemo putem spasenja, onda moramo da idemo samo tim putem
i ni jednim drugim. Recimo svi sve duše od svega ona.